Janjušu je sinoć pozlilo, a produkcija mu je odmah ukazala potrebnu pomoć. I za Marka Njuševića Janjuš je izuzetno stresan period, budući da je pre samo mesec dana doživeo ogromnu porodičnu tragediju kada je njegov mlađi brat Mihajlo izvršio samoubistvo. Janjuš je nakon tri nedelje provedene napolju u rodnom Prijepolju i u Beogradu odlučio da se vrati u reality, a nedavno je obnovio vezu sa Neli Ahmić. Janjušu je sinoć pozlilo usled povišenog pritiska pa je hitno hospitalizovan. Lekari su mu odmah ukazali pomoć pa je Janjušević nešto kasnije vraćen u Belu kuću i ovog jutra se nalazi tamo. Aneli se veoma zabrinula jer Janjuša dugo nije bilo da bi on po povratku otkrio da je zapravo bio u bolnici. Gde se bio, pitala je Aneli. U bolnici gde ću drugo biti, odgovorio je on. Šta je bilo, šta se radi u bolnici, nastavila je Aneli. Bilo mi je loše, imao sam visok pritisak, gde ću drugo nego u bolnicu, rekao je Janjuš, a onda su se zajedno uputili u rehab.